Stara majka kuka, stara majka kuka, svaka bi, ne, svaka bi. Čekaj, ajde, dođi, uđi, ajde, brzo. Teta, šta? Došla sam, drvo. Zdravo, Jelena. Zdravo. Pozvao sam te da se zvanično upoznamo. Jao, hvala. A imam utisak kao da se već dugo znamo. Pa moglo bi se reći da se baš onako dugo znamo. Kako si, Jelena? Odlično sam, sada sam odlično, mada sam malo pospano. Drvo. Zašto si pospana? Pa ne znam, nemam pojma. Dok se malo priviknem ovde na ustajanja i na kako kad ležemo, kad ustajemo, totalno drugačije nego napolje što je bilo, ali lako ću se privići, nije nikakav problem. Tek je drugi dan. I još uvek imam trip kada ustanem, kao gde se nalazim, ali Šta znači to trip? Ja sam star 2000 godina. Da, jao, izvini, zaboravila sam da... Malo sam staromodan. Da, drvo, izvini, molim te, morat ćemo da te naučimo ovim novim slengovima. To bi bilo lepo od tebe da me svemu naučiš. Hoću, drvo, kako se zove naučiš. Trip ti je kada imaš neki osjećaj. Trip je jednako osjećaj. Ali, evo, mi to govorimo, trip, zato što... Na engleskom to znači putovanje. Da, put, trip. Trip ili ti put ili putovanje, da. Tako da, ovde kod nas je to sve izvrnuto, tako... Ne mora da se uopšte... To je neko putovanje u mislima. Tako je. Tako, neko putovanje u mislima, ali dobro, možemo mi da prevedemo i kao osjećaj da je, eto, ja se sada stvarno budim svako, to jeste i juče, i jutro nisam mogla da verujem gde sam. Sada već imam polako, se uklapam i eto, to je to, tako da... Jelena, ko te najviše nervira sada u kući? Sada sam se posađala, jao, možeš drvo da veruješ. Zaista sam planirala da budem diplomata. Planirala sam da budem da kažem, da osetim neke ljude, da vidim o čemu se radi itd. Sada nisam imala problema. Međutim, malo pre kada si nam zadao one zadatke, vezano za đavole, da uradimo svakom neku pakost, ali nisam zaista znala da će neko da se naljuti zato što je prošla ta voda pored kreveta. Ajde da je neko upropastio krevet, ajde da ti je neko upropastio neku stvar, nego jednostavno ti je prosuta voda pored kreveta koju sigurno treba da očistiš nekada, onaj pod. I eto, Slobo mi je digao neku dževu, ono kao, šta je ovo, i tu kreće ona vika. Ali pošto ja vidim da je ta vika na mišiće, to jest, da je ta vika onako... izveštačena. Lažna vika, da je izveštačena, da je lažna, da samo pokušava da i konstantno ponavljeno ti to, konstantno, care, nije ti ništa uradila, prosto ti jebenu, da izvineš, vodu pored kreveta, nema potrebe da se, i onda sam morala da se umešam, tako da taj lažni vikač, ili kako... pravljenje lažne frke, ja to ne volim, meni je to sve presmešno, I samim tim sam imala sad sukup sa Slobom i to je to. Tako da rekla sam mu da on meni kao nešto
Ja sam njemu rekla kako bi bilo da ti se neko, da izvrši veliku luzu. Možda želi da zadivi lunu svojim stavom. Da, ba i nju sam učutkala. Ona je krenula se mešaš. Rekla, ne moram, rekao, ti mi se mešaš tu bez veze. Imam, rekao, pričam sa njim. I ovaj, tako da, no šta da je, zadivi. Mislim, ne može on nikako, obraćao se u množini s tim đavolima, što znači da poduhvata i mene. Ja sam samim tim rekla da, mislim, to te fore mogu, znaš, ono, nekom drugom. Nema meni, mislim, bez veze to urlanje. I onda sam pitala kome, ali ipak je bilo kao, ali ne tebi, Jelena. E, pa jeste meni, zato što govori u množini. Kao, svima ću vama, ne znam nija šta, nešto ružno. I opet neka ružna reč, ne znam nija sam šta nešto. I, ovaj, i onda sam zaista morala se umešam, nisam mogla da ćutim. To je to. Tako da, ovaj, eto, imala sam sukup sa njim i mogu da kažem, mislim, delom malim, delom sa lunom, ali ne, mislim, ja s njom nisam ne razgovarala, sam rekla, nemoj ti da se mešaš. I to je to. A reci mi, Jelena, ko ti je za sada najbliži za drugar? E, samo ti da ti ovo namestim, lepo ti je ovo. Hvala ovaj. Ti puno. Najbliži za drugar, pa ima ih više, ali ono, sa, otkud znam, ni sa kim se ne intimiziram. Ne, više, ja sam ti tip koji je ono, konačno shvatio da eto, u realitiju nemaš prijatelja pravog i da u realitiju su svi došli tu rad jednog cilja. Ali ovaj, moraš biti sa nekim jer si to socijalno biće i moraš biti sa nekim okej okay, jer jebi ga, ipak moraš opstati kako god, ali znaš, ono, popričati sa nekim i razmeniti dve, tri rečenice. Ima ih dosta, a najviše možda sa Matorom i sa možda Anom. S njima sam onako, tu možda najviše, onako da najviše provodim vremena, mada i sa njima ne provodim, ne znam pojma, ja to šaram, blame, ne znam, nije, ono, spavam. A tako da se to. E, Jackson, da, kako Jackson. Kako si Jacksona zaboravila, Jelena? Majke mi sam ga zaboravila. Ne mogu da verujem. Ovaj, ma nije ništa, Jackson ko Jackson, ja vas ono blejimo zajedno, ništa, zaista, mislim, ja ono, znam se, imam dečka, imam sve, nemam ušte te namere sa njim, ali ono, ble, nije nikakav, ono, ne znam, nije, da li je loša stvar to što sedimo zajedno, da li loša stvar, lego dečko je sinoć lego pored mene u krevet, to jest, lego, ne pored mene, lego u moj krevet i onda sam ja posle toga legla, ništa, zaista, to je baš onako, ono, bezazlena neka situacija koja, eto, tako. Zašto je, hoće da me prisluškuju drvo i ovaj, tako da, ono, meni je to druženje, ne znam, nije nikakav. Ja imam, odlično znam, došao sam jučer, ne radim neke stvari, ništa ne radim, ovaj, kako se kaže, slučajno. Možda baš to sa Jacksonom radim namerno. Kako je tvoje mišljenje o situaciji između Anđela i Teodore? Ovako, meni je Anđelo jako drag. Ja njega jako volim i on je sa mnom prošao ovaj, neke stvari ranije. Ovaj, prošao je kroz me najgore trenutke i stvarno se našao tu kao pravi prijatelj. A što se tiče Teodore, ne poznajem devojku, ali vidim da je jako srčana i vidim da je jako, kako bi se reklo, ne znam. Jednostavno, cela ta situacija mi je nekako čudna. I, ovaj, i mislim da ona ne bi trebalo tako da reaguje, jer ona nije sa njegovom majkom, ona je sa njim. Tako da ovaj, treba baš da je boli brige šta će njegova majka da kaže, u smislu da treba da ostane sa njim, a ne da je neko huška kao što je njena majka huška, da, ovaj, kako se zove, da se svađaju. Nemam pojma, oni su kako god ono, bilo, vidim da je njoj krivo, vidim da je njemu krivo. Oni su od početka zajedno, neka ostanu do kraja, pa nek napolje onda reše to što imaju da reše. Mislim, nemam pojma, previše je tu zavrzlama i mislim da tu ne treba se mješa niti njena majka, niti njegova majka, nego njih dvoje sami da reše taj problem. Ah, jer te majke. Pa, bukvalno, majke. Majke, to je, da li on sin jedinac ili ona ćerka jedinica ili šta već, koga zabole ona stvar. Jednostavno, ako se vole, ko što se, vidim, mislim, vole,
Mislim da je to sve mora da bude između njih, a ne da bilo ko tu priskače, uskače i da govori niti da soli pamet, niti bilo šta. Tako da, to mi je nekako ono, otku znam. Mislim, ja ne spavam s tvojom mamom, spavam s tobom. Mislim, šta me ne briga šta tvoja mama kaže, ne mora da bude za mene. I to je to. A šta misliš o Kim? Ej, o Kim imam super nekako mišljenje, majke mi, zaista nemam, ono, devojka je... Došla sam naravno u početku sa gardom da ne želim da budem drugačija i ne želim da uopšte da, kako se kaže, da odvajam Kiju i ne znam nije od Lune i Slobe, nego jednostavno želim da igram kao neki trojac, to jest kao uopšte... Pravi si đavolčić. Pa, dobro. Trojku. I to je to da... da. I iznenadila me devojka. Ono, juče mi se poverila par stvari. Mi pričala vezano za svog ovog dečka i tako. Mislim, normalno priča. Normalno je onako sve. Malo pristo Slobo nešto njoj rekao. Ružno. Kad je devojka ona sa krona rekla, pitala, molim. I on kao prekinuo. Mislim... Da li misliš da je ona zaslužila to što je doživela? Znaš, ako kažu svakom po zasluzi, ali niko nije ono zaslužio. Mislim, pazi, ovo što se ovde radi, mislim, meni je to izopačeno, iskreno ti kažem. Meni je to sve onako čudno da prvo oženjen muškarac bude sa devojkom usred realitija, a ima ženu u kući. A onda mi je čudno da ta ista žena uđe. To je to sam ja rekla da ću ponoviti milijardu puta. Mislim, meni je to zaista izopačeno i to je meni čudno. Mislim. Ali onda kad bude pogledam, ovo ti je taj neki mali svet, ali ovoga, koji je u stvari celokupna situacija u društvu. Toga ima koliko god hoćeš. Znači, da muškarac ima svoju ljubavnicu, a žena mu ga čeka kod kuće. Međutim, ono, otko znam, ja kao da sam na mjestu žene ne bi se lepo osjećala i ne bi mi bilo pravo, tako da mislim da nije, ne samo ona što nije zaslužila, nego nije zaslužila nijedna žena da bude na taj način ni ponižena, ni unižena, ni prevarena. Tako da, to je to. Nije zaslužila ona to. Da li ti imaš nešto što si želela da podeliš sa mnom? Da li te nešto muči? Trenutno ne. Trenutno me ništa ne muči, sem spavanja. Dok se malo ne uhodam oko spavanja, ali to je to otprilike. Ne znam, sad se samo bih sad razmislila. Da li ima nešto, da li, ne znam. Ne, mislim da nema ništa. To je to otprilike. I da, Drvo, nisi mi rekao da li je veliki šef razmotrio moj predlog za treninge, jer sam juče pitala onako kroz šavu par devojaka da li bi one, da im ja držim treninge. I onda su one bile rekli da, idemo na treninge, da, ajde, molim te, tamo sam se malo onako da se zategnemo i tako dalje. Tako da, molim te, ako ti nije problem, vidi to, razmotri i ti, to jest i veliki šef, pa mi samo javite da li je to prihvaćeno i da li to možemo da radimo. I to je to. Eto. Dogovoreno, đavolčiću. Ja sam slobodna sad, Drvo. Slobodna si kao ptica na grani. Ha, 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 ha. Ćao, Drvo, i želim ti lep juhu. I ugodan dan. Zdravo, zdravo. Jedino s kim razgovaram, to je Jackson. Da je on. Bila ne.
se ne bavi tričarima. On samo poludi za trenutak, ode zalupi vrata i vrati se. Šta je? Šta hoćete? On je ličnost broj jedan. Milane, bravo, bravo za Nemanju. Ostavi sve torbe i dođi kod Rovića. Miću za premijera, miću za premijera. Određeni, jer su... Zašto?